mnogo je lakše biti queer u dijaspori nego kod nas. Dobar dan, krastavčići, dobrodošli u... Dobrodošli u 12. epizodu i finalnu epizodu emisije Supa o kiselom krastavcu. Nije emisija, nego sezona. Prva sezona. Pa sezona. Finalna epizoda prve sezone. Rekli smo na početku da će ova sezona imati 12 epizoda i evo nas u 12. epizodi. Šta se dešava, ljudi moji? Čoveče, kako je brzo prošlo. Ja nisam siguran da smo mi pričali koliko ćemo epizoda da radimo, ali u našoj mentalnoj zabeleški bio je dogovor, radimo 12 epizoda, jer... Zbog čega? Pa, mislim da nismo htjeli da bude 10. Neka logika je bila u pitanju, ne sjećam se tačno šta je bilo, ali smo se dogovorili 12 epizoda. Tako da, danas završavamo prvu sezonu, u suštini šta će se desiti? Ništa. Nastavit ćemo da snimamo, već ćete imati sljedeću epizodu za 2 četvrtka, samo će malo aranžman da bude drugačiji i imat ćemo malo drugačiji interijer-eksterijer. Snimat ćemo više napolju. Apsolutno sve što je Vanessa rekla, ja da vas podsjetim koji uvek da kliknete dole, da uradite subscribe, da biste pratili našu emisiju, da nam pomognete sa motivacijom. Sad sam se setio, zašto smo rekli nećemo 10 epizoda nego 12? Nešto ima veze sa Biblijom? Nema veze sa Biblijom, iako verujemo. Nema veze sa tim, ali kada smo se spremali za ovaj podcast, istraživali smo kada ljudi odustanu. Jer smo mi kao dva mala štrebera hteli da se spremimo, to bude savršeno, naravno da nije bilo, ali istraživanja pokazuju da svako ko krene da radi YouTube podcast, odnosno YouTube šta god, da pre 10. epizode odustane. I onda smo mi rekli, ajde da probamo da izguramo malo više, imali smo taj North Star Metric. Bravo. I evo nas do 12. epizode smo dogurali. I to je baš veliki uspeh, znači mi smo već to proslavili, tako da nećemo sada da slavimo u ovoj epizodi, ali će ova epizoda također da bude neko naše malo slavlje, zato što ćemo da uradimo šta? U ovoj epizodi ćemo govoriti o tome šta smo mi kroz ovaj podcast, ali ne samo kroz podcast, naučili o životu i o ljudima u dijaspori. I mi ćemo da krenemo da delimo, kao što smo delili insajte o Varšavi, šta volimo, šta ne volimo. Također ćemo da uradimo takav miks mojih i Željkovih zapažanja ili nekih najvećih utisaka o životu u dijaspori koje smo mi imali dok smo radili podcast o dijaspori. Tako je. I onda ajde da ne dužimo priču dalje, nego krećemo, Vanessa kreće sa njenom prvom observacijom pa da vidimo šta si naučila. Da, ovo se odnosi i na podcast i na život u dijaspori. Dobro. Ne treba da budeš spreman da bi doneo neku odluku. To se odnosi, kao što sam rekla, na sve. Ja stvarno sve više i više verujem u to. Ljudi uglavnom misle kada se neko odseli sa Balkana da je to bio deo nekog ogromnog plana i da postoji neka agenda, da ta osoba to jako dobro isplanirala ili možda ne isplanirala, ali da jednostavno ta osoba bila spremna i da se to tako desilo. Također i kada se počne sa bilo čim novim. Znaš, dosta ljudi je nas pitalo, pa kako ste sad krenuli da radite podcast? I ne znam odgovor na to pitanje, ali to sam htjela da kažem. Znači, što sam starija, sve više verujem u to. Ne treba da budeš uopšte, ne treba da imaš neku jasnoću, clarity da bi doneo odluku, da bi napravio prvi korak. I to ćemo i dalje da učimo, ali zbog toga mislim da su ljudi u dijaspori jedni od najhrabrijih ljudi na ovom svetu. Beg nije lek. I šta sad pisac hoće ovdje da kaže? Nekad kad se nalazimo, nezadovoljni smo u svojom okolinom, svojom zemljom, hoćemo da odemo i mislimo da će to da nam reši sve probleme. To apsolutno nije tačno. Pogotovo ako mi sami sa sobom nismo raščistili šta su naši prioriteti u životu, šta je naša vizija uspeha i šta je za nas sreća. Jer, znaš, neko će da ode da se odseli na selo, da ima 5 kokošaka da bude srećan tamo, a neko će da ode u New York i da izgradi super karijeru, a opet će da bude nesrećan. I tu mislim da je jako bitno to da radimo na sebi, na ovaj ili na onaj način, sa stručnim licima ili sami sa sobom i da shvatiš šta ti zapravo hoćeš. Jer isto tako recimo gledam ljude oko nas, pa i čujem iskustva mojih prijatelja koji žive u drugim zemljama. Svako od nas ima neku svoju borbu, ali neće tebi nova pozicija na poslu ili nova zemlja, novi grad i novo društvo promeniti sve u životu. Ti ako ne budeš sam sa sobom onako načisto, full iskren šta si, ko si i koja je tvoja vizija sreće i uspeha,
nećeš moći da rešiš svoje probleme, jer će oni uvek stalno da se vraćaju i to neko nezadovoljstvo koje imaš. Tako da, mislim da je, evo, možda savet netraženi, unsolicited skroz, da pre nego što odlučite to tvoje, da odete u drugu zemlju, prvo vidite da li je zapravo to vama ono što je potrebno. Da li je to vaš lek? Mnogo je lakše biti queer u dijaspori nego kod nas. Apsolutno. Sad zašto? To je sada baš izbanalizovana rečenica. A zašto? Zato što za ljude koji su se autovali u Srbiji dok nisu otišli nigde vani da žive, svaka čast, ali ja baš malo takvih ljudi poznajem koji su to uradili, ne znam, u 20. godinama. Kada se preselimo negde drugde, na primjer, moj slučaj, ja kad sam se preselila u Varšavu, meni je bilo toliko lako i prirodno da ja svima pričam o svojoj queernessi, svima pričam da sam queer na poslu, novim prijateljima, jer nekako, naravno, krećeš život iz početka i posle živiš u tom svom nekom svetu tu, u kom zapravo ti možeš da režiraš svoje pravila i da budeš ko jesi, i to je divna jedna stvar. Sada, naravno, razmišljala sam o tome, da li bismo mi govorili javno da smo queer oboje i da snimamo podcast, da nismo otišli iz Srbije. Ne znam, šta bi bilo kad bi bilo, ali ljudi koji su otišli, naravno ima mnogo ljudi koji su otišli i zbog toga što su queer, da bi mogli da žive neke svoje živote i daleko od svoje porodice sa kojima možda nisu imali dobar odnos kad su se autovali i tako dalje i tako dalje, ali dosta mojih poznanika koji žive negde van Srbije i van Balkana su queer i vidim da je svima nekako ta dijaspora i taj queerness idu jedno sa drugim jako dobro, nažalost ili na sreću. Živela dijaspora, živeo queer. Ali opet jedan mali note, Poljska je daleko od toga da je to jedna liberalna zemlja, nije ovo Amsterdam, da se razumemo. Ovde su stvari u razvoju i još je dalek put da se te neke stvari normalizuju za queer osobe, za istopolne brakove, za partnerstva i tako dalje. Ali da, slažem se sa tobom da nekako izađeš iz tog okruženja i bude ti lakše. Za mene lično odlazak je jako doprineo tome da prihvatim tu stranu sebe i mislim da mi je to jedan od top 5 highlightova, zato što ja sam sada posle toliko godina života ovde i posle mnogo godina od kad sam zapravo prihvatila taj deo sebe, ja sada znam da je to jedna od mojih top vrednosti i bilo mi je dosta zanimljivo, sećam se pre nekoliko godina ti si tražio stan i da iznajmiš ovde i sećam se, išao si da tražiš stan i rekao si mi ja odem tamo, upoznam se sa vlasnikom i ja kažem ja sam Željko, ja sam gej, imam mačku. I znaš, mislim, to sam ja uradila kad sam se useljavala ovde sa svojom partnerkom, jer to je meni bitno, znači ja uopšte nemam potrebu da krijem više to i to je, ja mislim, jedan ogroman materijal za neku drugu epizodu, pišite nam ako želite da pričamo više o tome, ali da, odlazak je baš doprineo tome da budem out and about. Mislim da bih sad uradio jedan punchline i rekao odlazak je povratak, a na to ću da se nadovežem sa tim da postoji jedan drugi podcast koji sam skoro, zajedno smo ga otkrili, a to je Tačka povratka, ako se ne varam. I tamo sam naleteo kratko na jedan klip, osoba u klipu je govorila o tome kako ljudi u dijaspori, ljudi koji se odsele u druge zemlje, zapravo žive u tom nekom balonu, izolovani su od lokalnih vesti, izolovani su od vesti iz svoje zemlje i onda me to navelo sad na ovo o čemu ću zapravo sad da govorim. Život u dijaspori donosi sa sobom određenu vrstu mira, odnosno spokoja. I sad zašto ovo govorim? Malo je povezano sa politikom, odnosno mnogo je povezano sa društvenim dešavanjima, sa vestima, sa svim onim stvarima koje te žuljaju, a koje vidiš u medijima ili ne vidiš u medijima pa te još više žuljaju. Ono što sam prepoznao kod sebe u svojoj nekoj energiji, kada sam možda živeo ovde već 1 godinu i po dana i sjećam se da sam tada razgovarao sa svojom cimerkom i kaže mi, to je bilo posle povratka iz Srbije sa odmora, i kaže mi, čoveče, ja se osjećam kao da sam ovde nekako sam sa sobom u miru, kao spokojan sam. Dok život u Srbiji pre i, mislim sad generalno u Beogradu, pošto Beograd je džungla i haos, ja sam uvijek bio nešto napet, u nekoj tenziji, nešto besan, nešto ljut, besan na svet, besan na sebe. I sad,
nije meni odlazak iz zemlje bio lek da ja se smirim, nego jednostavno taj balon u kom živim, koji sam sam sebi napravio, da vesti i dešavanja ovde me toliko ne dotiču kao što dotiču recimo Poljake koje znamo, koji su rođeni u Varšavi i Poljskoj, manje se stresiram zbog toga, a opet, sa druge strane, sve te vesti koje se dešavaju u našoj zemlji, pa ja to ni ne pratim jer nemam kad. I onda mi je, znaš, kao lakše mi je zbog toga. Ne znam da li ti imaš isto to viđenje stvari ili sad je ovo samo jedan moj sebičan ugao posmatranja na život. Ne, definitivno imam i ja to. I dosta sam krenula i sve neke senzacionalne vesti iz politike da shvatam mnogo manje ozbiljno, nego kao, dobro, to je dođe valjda sa godinama, a takođe zbog toga što baš to, znaš, na neki način čujem nešto, naravno da može jako da me iznervira i dalje, ali ti si birao taj neki svoj mir, ti biraš gde živiš, ti takođe biraš šta će biti na tvom Instagramu. Znači baš jedan bubble, jer nisi ni ovde ni tamo, na neki način skroz. I to je možda isto dobro da se nadovežem na moj sledeći insight. Ako nisi hteo ništa drugo da prokomentarišeš. Usamljenost u dijaspori. Mnogo ljudi je usamljeno, a jako malo ko priča o tome. Kad smo radili ovu epizodu o datingu, malo smo zagrebali ispod površine, malo smo gledali neka istraživanja, javili su nam se neki ljudi i ne samo da je dating problematičan u 30-im kao što jeste, kao što smo pričali i istraživali i to je baš činjenica. Mislim, ljudi koji odlaze iz svoje zemlje sami negde, spakuju 2 kofera i odu, već imaju dobar taj gen za usamljenost. U smislu, vrlo verovatno se ne plašiš toliko da si sam, jer u suprotnom ne bi se usudio da odeš. I to je jedna stvar. A druga stvar, dosta ljudi ode i nekako onda hrli za tom karijerom i baš puno energije ulaže u karijeru, kao na primjer što sam ja radila, i onda u nekom trenutku ta karijera, taj posao kreće da bude tvoj glavni identitet, ti samo o tome razmišljaš i tako dalje. I prirodno se udaljavaš od svojih ljudi tamo u toj zemlji koju si napustio, a nekako ovde nemaš dovoljno energije tamo gde si otišao da stvaraš neka nova prijateljstva. I baš dosta ljudi je usamljeno. Sad mislim da postoji više nekih načina da se spojimo sa ljudima sličnih interesa, a da to nisu dating aplikacije. Postoje neki događaj, ljudi su nam pisali tamo u komentarima da se dosta sada stvari organizuje, znam i po Varšavi neki susreti ekspata i tako dalje. Ali da, zanimljivo mi je bilo da shvatim koliko smo svi na neki način slični, svi mi koji smo otišli, i da je neizbežna ta neka mala nota usamljenosti, da to dođe sa tim odlaskom. Moji su drugovi biseri rasuti po celom svetu, ove pesme se uvek setim kad razmišljam o mojoj drugarici koja živi u Brazilu, kad razmišljam o mojoj drugarici koja živi u Berlinu, imam prijatelje koji živi u Rimu i nekako lepo mi je kad znam da imam sve te ljude u drugim zemljama i drugim gradovima, kao uvek možeš da odeš negde da posetiš, prespavaš da ne platiš, ali nekako, znaš, malo mi zaigra ovde srce i bude mi tužno to što smo se svi tako nekako raširili na različita mesta. I sad zašto pričam o ovome, a povezano je opet i sa emocijom i povezano je sa muzikom, jeste to što, na primjer, dok sam živeo u Srbiji, nekako ja sam više slušao tu stranu muziku i kao slušaš tamo šta god je popularno tih dana ili nešto staro iz 80-ih, znači mnogo muzike ima iz 80-ih koja je prelepa. I onda dolaziš u to novo okruženje i sve manje čuješ srpski, sve manje čuješ tu muziku jer jednostavno nema klubova, ne možeš da čuješ svoju muziku. I nikad neću zaboraviti reči moje koleginice sa radija koja mi je rekla onako u šali kad sam se selio, to je bilo 2018. Kaže ona, ništa, jednog dana, sad kad se budeš radio, bit ćeš kao oni gastarbajteri što dođu pa onda ide u kafanu, pa se sluša Jay, pa se sluša ne znam ja šta. Živa istina. Iskreno, znači to je toliko tačno da ti počneš da slušaš više tu domaću muziku, nedostaje ti, počneš da slušaš više Čolu, pa ne znam, Bregu i tako dalje. Ja mislim, u životu u Srbiji nisam otišao na Čolin koncert, žao mi je,
ali ovde smo Mhm. zbog ove grupe ljudi kao više slušamo domaću muziku, pa smo se spakovali, otišli smo u Berlin da slušamo Čolu. Znači, to je jedini moj koncert Čoli na koji sam bio i to nije bio u Srbiji. A ti znam da si bila na više koncerta. Da, bila sam na još jedan u Oslo i Čola u bilo kom gradu drugom koji nije na Balkanu je ono bukvalno posebno iskustvo zato što su te hale male i dođu ljudi iz dijaspore i to je bukvalno neka ono, potpuno druga ekipa. Ja sam se tako čudno osjećala na tim koncertima, pogotovo na ovom u Oslu jer je bilo manje ljudi nego u Berlinu. Slažem se apsolutno. Znači, domaća muzika, sve ironično, neironično slušanje domaće muzike. Mislim, ja sam svom timu, kad sam radila u ovoj prethodnoj firmi, pravila prezentaciju kao najcringe izvođača i pesama sa Balkana i to je bila ono Ceca, Dragana Mirković, prevodila sam im tekst i to je stvarno nešto kao ono što sam pričala isto, slušam kad čistim, ali ne samo, baš imam tu neku emociju i volim kada pustim tako neku pesmu, to me onako odere. I da, super je to. A takođe, sve u vezi sa srpskom kulturom meni je krenula sam aktivno da se interesujem tek iz daljine. Još jedna stvar koju sam počeo mnogo više da praktikujem i koju sam naučio o sebi od kako živim u inostranstvu, i sad ovo nije vezano za podcast, a vezano je za život i za slavlje, a to je da je rakija najukusnije alkoholno moćno piće koje postoji. I tačka. Ja sam bila baš dobro trenirana od mojih starijih prijatelja za vreme fakulteta što se tiče rakije. Sada u Srbiji takođe mnogo više ljudi pije rakiju jer nije samo ona rakija koju kupiš od dekice nekog tamo, nego postoje razne fancy rakije, ali slažem se, ja sam glavni promotor ove rakije, našeg pića. Ovde pokušavam takođe ljudima, čak kojima se to ne sviđa, da ih ubedim da je to potpuno drugačije od, ne znam, vodke, od bimbera i stvarno jeste. I da, rakija kao žestoko piće na prvom mestu rakije. Apsolutno. Spomenula si bimber sad. Na prethodnom videu koji smo radili šta je zajedničko Srbima i Poljacima, u komentarima jedan naš pratilac, hvala vam što nas pratite, je pitao šta je to poljsko piće o kojem smo govorili, to je bimber i mislim da bismo možda mogli da uradimo jednu epizodu u drugoj sezoni kako se pravi bimber. Samo treba da nađemo... I neki tasting da radimo. Da, treba da nađemo Poljaka koji je spreman da ga snimamo za ovaj podcast. Da uporedimo rakiju i bimber. I sarmu i poljsku sarmu. Golombek je poljska sarma u paradajz sosu koja se pravi od slatkog kupusa. Prelepo. Ja više volim sarmu, ali volim takođe golombek. Ma ja volim sarmu, a golombek je isto super. Mi kada smo malo popili od ove priče o rakiji, ja sam preskočila jedan moj insight. Daj, pucaj, šta? Da. Previše radimo na sebi, toliko konstantno radimo na sebi da ponekad zaboravimo da živimo. I to sada takođe se odnosi na ovu epizodu o impostor sindromu gde smo pričali o tome kako je to jako, jako primetno kod ljudi u dijaspori. Znači, radiš konstantno na nečemu i zaboravljaš nekako da uživaš u plodovima tvojih odluka. I ne znam, stalno ima nešto. Treba bolje da pričam ovaj jezik. Treba, mislim, u životu generalno, ali baš kao osetim to kao taj ekspat ili kako god se zovem. Stalno nešto, ja sad još ovo, pa onda imam državljanstvo, sad još treba ovdje da sredim ove neke poljska vozačka dozvola, pa nešto, pa treba bolje da se asimilujem, pa treba bolje ovo i nekako, ne znam, želim samo da kažem da imam puno empatije za sve naše ljude koji žive tamo negde. Znamo da nije lako, znamo takođe i da je prelepo, birali smo to sami. Ovo sada što sam rekla, da imamo puno empatije za sve naše ljude koji su otišli tamo negde i žive tamo negde i imaju ta dva doma. To je isto možda moj poslednji, to jest ne možda, nego sigurno moj poslednji insight. Stvarno sam to baš osetila kada smo snimali više epizoda, koliko ti imaš miks osjećaja kada putuješ u Srbiju i kada se vraćaš iz Srbije i putuješ u Varšavu. I svaki put kada idem ili u jedan pravac ili u drugi pravac,
ja imam u glavi taj neki, tu neku čudnu emociju, to je topla emocija, ali imam malo uzbuđenje, malo sam tako senzitivna i razmišljam kao jao, idem sada kući, i onda kao uvek se zapitam, jao, ali da li je to moja kuća? Ne znam. Onda se vraćam i opet je taj isti osjećaj. Na neki drugi način pretužna sam što odlazim i što neću videti mamu i tatu, ne znam, mesec, dva, tri, a opet imam taj osjećaj u isto vreme, vraćam se, znaš, kao i stalno se vraćaš, a ne znaš gde. I još kad smo kod jezika i kod te kuće, evo da povežemo sad samo jedan poslednji onako insight. Jezik koji govoriš u Srbiji, odnosno kod kuće, jezici kojima se služiš u dijaspori apsolutno nisu isti. Zašto ovo kažem? Jezik u kom si odrastao, on je tebe formirao kao ličnost na jedan određeni način, a onda odlaziš u inostranstvo, odlaziš u drugu zemlju, u ovom našem slučaju to je Poljska, i počinješ da zvanično komuniciraš na poslu na engleskom jeziku, na primer, neki odmah na poljskom. Kod nas je to bilo u ovom redosledu, prvo zvanično engleski, pa onda poljski. I ja sad recimo posle 8 godina života u ovoj zemlji imam situaciju da je meni normalno i moj mozak tako funkcioniše da od kako se probudim, ja se služim sa sva 3 jezika konstantno. I poljski, i srpski, i engleski. I vidim da kako promenim jezik, tako se moja ličnost promeni. Ne govorim sad da imam bipolarni poremećaj, ali da jednostavno sa novim jezikom ti imaš nekako malo drugačiji sklop ličnosti, drugačije formulišeš te rečenice i nekako drugačije se malo i izražavaš i ponašaš. I onda mi se dešava da kada odem u Srbiju, čoveče, na odmor, tamo sam 2 nedelje i ne progovorim nijedan drugi jezik osim srpskog 2 nedelje, meni bude jako, jako čudno. I ne mogu tu ništa drugo da ti kažem, sem da je to neko zapažanje koje sam primetio u prethodnih nekoliko godina i to je baš onako, ne znam, magično kako ljudski mozak funkcioniše. Dobro, čekaj, imamo neke stvari koje treba da kažemo, a to smo zaboravili. Prva stvar jeste da mi na našem, kako se ono zove, Linktree, imamo opciju Buy Me a Coffee i nikad o tome nismo govorili, a ti si nama to napravila, tako da hoćeš da nam kažeš nešto o tome. To služi, da, ako nas slušate i na neki način želite da nam ulepšate dan, da nam kupite kaficu, možete tamo da kliknete taj link koji ima u opisu svake epizode i u našem Linktree-u i da nas častite kaficom. I to je to. I posle da napišete komentar ispod YouTube-a Jutrić kafica. Da, to bi bilo baš dobro. Takođe šta smo hteli da vas podsjetimo, kao što je Željko rekao na početku, ako niste do sada, a takođe sviđa vam se naš sadržaj i naše epizode i ovo sve o čemu mi pričamo, trabunjamo, zapratite nas obavezno, zato što nam to jako znači za nastavak snimanja naše naredne epizode, druge epizode, neke sezone koje će biti vani. Jeste. U drugoj sezoni idemo da šetamo malo po gradu, po kafićima, po parkićima, šetaćemo i naše, uglavnom, kucu, mislim, mace nećemo. Možda. Ako ne bude previše glasan. Da, tako da ostanite tu, pišite nam predloge za teme koje biste želeli da obradimo, a nadamo se uskoro ćemo imati saradnju sa našim kolegom sa Vasom, nije Sava, izvinite, Vasilije. Da, imat ćemo saradnju sa našim kolegom Vasom koji snima na poljskom, ali teme su nam dosta slične, on snima u Varšavi. Bilo kakva ideja za temu, pišite nam u komentarima, stigle su nam neke idejice i planiramo sve da ih ostvarimo i to je to. Ništa, onda kažemo doviđenja, ćao! Do sledećeg onog tamo četvrtka. Ćao!